Pre aikida trenirao sam nekoliko borilačkih sportova, boks, judo. Nisam se dugo zadržao ni na jednom ni na drugom. Hteo sam da se bavim nečim čime ću moći da se bavim celog života. I tako sam došao na aikido. 10.000 puta treba pokret ponoviti da bi postao refleksni. Ali sećam se početaka koji su bili dosta teški, recimo padovi su mi bili jako komplikovani, imao sam strah od pada, međutim, taj deo kada se prevaziđe, kada počnete da padate bez straha i kada vam to bude refleksna stvar, onda počinjete zaista da napredujete. Jedan čovek kada napada dva puta, isti napad, to nisu isti napad. Kad sam počeo da treniram aikido, ja sam bio opsednut Japanom i mogu reći i do dana današnjeg, pre jedno 20 godina sam prvi put bio u Japanu i sve ono što sam maštao i što sam zamišljao u vezi Japana se obistinilo i vidio sam da je to zaista tako, da je to jedna čudesna i divna zemlja. Ni u čemu me nije izneverio. Za razliku od nekih drugih životu, stvari, ljudi, koji, nažalost, jesu. Velibor Vesović nije rođen u Japanu, rođen je u Beogradu, ali punih 50 godina bavi se svakodnevno japanskom veštinom Aikido. Morihei Ueshiba, osnivač i tvorac Aikida, bio je poznati majstor japanskih borilačkih veština, koji je doživeo da njegov sistem tehnika bude prihvaćen u celom svetu. Gotovo je nemoguće da se neko ko se bavi aikidom u Srbiji i regionu nije čuo za Vesu Senseija. On je nosilac sedmog majstorskog dana i mnogi današnji majstori su njegovi učenici. Za poslednjih pola veka Vesa Sensei je svakoga dana bio u kimonu i majstorskoj hakami u svom dođou, radeći na tatamiju neku od tehnika i bacanja na desetine, stotine, hiljade puta. To je realni životni kaizen. Ovaj film je pokušaj da se odgonetne kako je moguće da toliko vremena jedan čovek održi posvećenost aikidu, kako je moguće da ni jednog trenutka nije pomislio da prestane i odloži kimono i da se bavi nečim drugim. Velibor Vesović, Vesa Sensei, je čovek otelotvoren u srpskoj kulturi, ali koji je svojim životom povezao japansku i srpsku tradiciju kao niko pre njega.